je Bote jedino što je dobro u ekstremno samaračkoj dosadnoj školi su ovi veliki odmori. A i ove ribe, od kojih mi ponekad prosto zastaje dah. Nije sve tako crno. A šta se žališ, bre? Pa, nismo lakšu školu mogli da upišemo. I si čuo kad su nam rekli da ćemo imati mnogo više prakse nego teorije. Znači mnogo više vremena za neke druge prakse. Kao na primjer? Batice, dobro ću ja tebe da naučim neke stvari kad su ženske pitanje. Vidim ja da se ti baš ne snalaziš u tom svetu, a? Kako da ti kažem? Pa nije da se ne snalazim, nego... Nemam puno iskustva u tom, prilažem. To ti je nešto najprostije, batice moja. Vidim, najvažnije je da se dobro nabiješ samopouzdanjem, da im priđeš samouvereno i da u pravom trenutku kažeš pravu stvar koja će da im obori s nogom. Ne znam, meni se nekako uvek noge odseku kad treba da priđem nekoj djevojci. Onda ne znam šta da joj kažem i ispadnem budala. Ništa se ti ne brini, batice moja. Pokazat ću ja tebi kako se to radi. Treba samo da si opušten, da znaš šta hoćeš i da sa puno samopouzdanja priđeš dotiču. Jer će ti u suprotnom svaki pokušaj biti uzavan. Veruj mi, znaju to one i mogu da predosete. Pa sve to djelo je tako jednostavno, ali u praksi je dosta drugačije. Najgore mi je kad skupi hrabrost i priđi me. Čak i dam neki kompliment. Ona me oladi i skulira kao poslednje kretene. Batice, sad ću ti pokažem kako stoje. Čekaj! Pusti mene da probam. Sigurno. Izvini, imaš telefon? Mobilni. Da, mogu poruku? Da, naravno. Evo je da. Ekstremno. Jaj, hvala ti puno. Ja. Izvini, možda me odbaciš da jedno kafiće tu u blizini, molim te. Svako doba dan i noć.
produženi stvari. Hej, čao. Ćao. Ja sve u redu s telefonom. Mislim, ako treba da ću ti ja opet svoj, ako ne, nemaš bateriju, tako može. A, hvala, ne treba, ne treba. Izvinim, mogu da sednem? Možeš. E, hvala. A šta piješ? Ništa, hvala ti, naručila. Ti čekaš nekog ili... Da, čekam dečka, već je trebalo da stignem, ali ne znam gde je uopšte. Znači, nećeš verovati koliko je njima trebalo da nas provali. Pritom smo bili pijeni kao letim. Ne mogu da se setim šta se sve dogodilo. Znači, haos totalan, nisam mogu da verujem. Zin, sad da... Mada, brate, sam ti je Bog poslao, mama. Šta si rešao, otkud ti je ovdje? Slušaj, u velikom sam problemu, ne znam šta da radim. Konačno sam prešao u svoju barijeru, oslobodio se i opušteno započeo razgovor sa Natalijom. Onda mi se kao najgore bankstvo zudesilo ovo. A baš mi je lepo krenulo. Vidim da te lepo krenulo. Ma pusti sad to, nego reci mi, šta da joj kažem sad? Šta može onako ribu da obori sa nogom? Pa u tvojom slučaju, batice, samo bejzbol palice. Nemoj da me zezaš, molim te, nego daj pomozi mi, treba mi savjet. Slušaj, strane, moj najiskreni savjet je da lepo dostaneš od. Nije ona tvoj kalibr. Prepusti je meni, a ja imam jednu drugaricu s kojom ću te poznati kasnije. Kako to misliš da odustane? Pa kako sad da odustane? Misli ti normalan? Pa prvi put je neka devojka obratila pažnju na mene, a ti hoćeš da odustanem i prepusti me tebi, koji možeš da imaš svaku.
stuff.